Meri ima malo jagnje, malo jagnje, malo jagnje. Meri ima malo jagnje, kao snijeg je bijelo. Svuda za njom skakuće, skakuće, skakuće. Svuda za njom skakuće i baš je veselo. Do škole je pratilo, pratilo, pratilo. Do škole je pratilo jagnje jednog dana. Sva su deca zbog toga, zbog toga, zbog toga. Sva su deca zbog toga bila nasmejana. Jagnje moraš na polje, na polje, na polje. Jagnje moraš na polje, Meri rekla je. Čekaj me u dvorištu, dvorištu, dvorištu. Čekaj me u dvorištu i ja doći ću.